I kao što sam malo pre najavila, Zorana je danas gošća, voditeljka Vruće stolice. Koliki honorar želiš? Pa, kao tvoj. Biću zadovoljna. Nećeš, sigurno. Dva, možda i tri moja honorara. Ajde, utičemo na tvoju povišicu. Mislim da će ti biti sasvim dovoljno, ali ovo ti nije bila pametna ideja da dobiješ moj honorar, ali no, nema veze. Mislim da ćeš se lepo snaći kao voditelj Vruće stolice. Imaš mnogo iskustva u voditeljskom poslu i pored toga što si godinama pevačica i glumica. Te tako, jesi se nekada ikada bavila tako malo tabloidnim pitanjima u nekim tvojim emisijama? Pa nisam, ali ovo je prilika za ta dva honorara, znači... Tri, čoveče. Ne odustaje Zoka od... Sad bih zamišljen crnca na Bakamima koji me zgodna si. Posluženje tu, rođendanska torta tu. Idemo na džingl i da vidimo kako će ovo sve da se završi. Cale, evo ovako, ja sam potpuno nepripremljena za ovo, da sam se jedno mesec, dva spremala, znači... Dobila bi i četvrtaki. Da li postoji, recimo, neka poruka koju ti je nekim, pošto znam da si jedna jako dobra prosperitet, nemoj da nam kažeš kad ide. Neka situacija, neka poruka, stavio pa. Tako da te neko baš bacio u nesvest. Kosmopolita. Ja muških srca. Te rekla slomilica. Radio. Znači, da li je postupak, da li je poruka, da li je gest, nešto što je nekam da si muških srca slomilica i da si reli sa milionskim auditorijom. Njegova slika, režija budi tako. Već futbaler, bre. Duhovit, fotografija, režija, ćao. Toliko, hvala ti na ovom fotografu. Dalje, Zorana. Evo Tanja, jel da? Zapala ta uloga. Tanja, moja divna drugarica, da svi znamo, gde sem što si zlatna u sportu u kojim se baviš, i da si toliko sreća ovoj zemlji i radosti donela, zna se da si jedna lafica i jedan pravi drug. Da li je nekad to čime... Za sve moje neprijatelje, moja drugarica, Tanja... Jelenu, Krstinju, Tinu, brže voditeljka. Ti znaš da sam ja više puta bila gost u tvojoj emisiji i sad neću, s obzirom da mi je... Neću na temu baleta. Da li si imala neko iskustvo u emisiji tipa da je neko bio neprijatan, da je nešto rekao, bi volala da ta Tanja Petrović rekao. Nije da se snalazim, nego onako... Kažeš koje, ići će fotografija. Ne, ne, sa Zorana mi je uvijek bilo sjajno, kao što je i sam. Nikad ništa preko crte, jel da? Znači, neko je neprijatan, treba se tu snaći. Ajde, brže, brže, malo. I program. Ko ću da te ovako pitam najjednostavniji? Dragi gledaj, znači, molim vas... I novogodošnje, da. Da se nosiš, ili tako? Ti uvežbano! Da će se treći put... Više interesantno, mislim. Pa vi ste ko priča za film. Sa njim zovi nas. Dolazimo svi onako. E, dobro. Dobit ću drugačije. Da li si srećno zaljubljen? Bože, koliko su razvedene žene. I lej, ti si lepa. Da mi shvatite. Je li to nešto od nedavno? Da, da, sveže. Ma ja, bravo, bre! S obzirom da smo nas dve bile u jednom realitiju, gde smo onako bile nerazdvojne, i ja toliko poštujem da sem što si tako seksi, toliko jedna zgodna žena, ti si jedan dobar lik. Mislim, toliko smo se tamo slagale i bile podrška jedna drugoj, a pritom si sjajna domaćica. Da li tvog Zvezdana više obraduje kada se tako nešto seksi obučeš ili spremiš neki specijalista? Veruj mi da su muškarci, muškarci uvek ostaju muškarci, više vole kad si seksi obučena, ali vole i da nešto zamiriše u kuhinji, naravno. A dobro, ti možeš dva u jedan. Tako seksi u nekim kalterima. Varijanta, znaš ono šnala na vrh glave, pa ono, opad, rapa, tako da dva u jedan. Volim kad bi ja ovako sad spremala večer. Da, da, možeš one čarapice. Ali to nije praktično. Kalteri, pa tako i gibanica, ona vruća. Ali da naručim. Da, da naručiš, pa nećeš da se cimaš u kalterima. Znači, onda može. Jelena je moj jako dobar prijatelj i ja sad uvek nešto kao te uvode pravim, ali moram. Drugi niz godina, a od pete pevamo, to je jedno onako uzajamno. Uzajemno, mislim, zar može da bude drugačije prijateljstvo, ali uzajemno davanje, zaista. Prate, Bogu hvala, si srećno udata. Ne, ne, ti nisi razvedena, evo imamo tri srećne udate.
Četiri? Četiri. Da, da, da. Ja u četvrtak šesta. Pozvani ste. Htela sam da te pitam, kada se pojave tako raznorazne tabloidne varijante koje ti ja... Spavali smo zajedno, ajde da kažemo. Ti i ja u istom krevetu. Srbije. Da. Da li te potnaš da nije istina za neke bivše muškarce, gde nekako uvek ide ono bivši Jelenin dečko? Jel te potrese ili kako? Ja to otresem ovako. Ne potrese, otrese. Ja otresem. Eda, imamo neke slike. Slike su romantične. A ja Anči zovem, mi smo stalno nešto zajedno, mislim, i kod tebe. I ona ima tu divnu energiju i toliko joj se vrte pesmi, nije normalno na bebić. Da li možda postoji neko, s obzirom da si ti jedno tako pozitivno biće, jedna komunikativna i divna osoba, da li neko postoji, recimo, na estradi s kim ne razgovaraš? Gde je klonila? Loša iskustva, jel tako? Voliš, jel da? Tako je. Ovako. Znate šta, Bojana? Studije su bilo okej pitanje. Na sledećeg izborima možda mi otpevaš pesmu koju ja mnogo pesmu. Sanju? Pa da. Pa još. Još. E, hoćeš živo sa bendom malo da napevaš? Pa naravno, evo sa bendom. Ajmo, na veliki aplauz. Dobro.